Poštovani gledalci, želim vam dobro jutro. Gledajte emisiju Uz jutarnju kafu. Moje ime je Mirela Živković. Danas je petak, 22. mart. O dešavanjima koja su obeležila nedelju za nam, ali i današnje naslove u novinama, kao i program Al Jazeere, komentarisat će Edo Čelebić, urednik vesti Al Jazeere. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i bolje vas naše. Kako je raditi u informativnoj redakciji Al Jazeere? Pretpostavljam da je kao i u svakoj drugoj veoma napeto, uzbudljivo i ima dosta posla, posebno u poslednjih nedelja. Posla ima, ali uvek. Ja obično kažem je da mi je vikend da ono odem, pa kao malo je lakše vikendom. Ne, vikend više nije ništa drugačije u odnosu na radne dane. Lako je kada radiš sa profesionalcima, onda svaki ima svoj deo posla, svaki ima svoju odgovornost i lako je raditi u takvim uslovima. Ali je dinamično, uvek ima posla, stalno nešto novo saznaš, stalno se nešto dešava. Balkan, nažalost ili na sreću, zavisi od percepcije, proizvodi više istorije nego što može da stvari, tako da za nas uvek ima posla. Da, interesantna definicija. Pa da, ali kad radiš zaista ono što voliš, onda nekako i adrenalin radi svoje i čovjek se izbori sa nečim što je inače jako stresan posao. Da bi se proizveo kvalitetan informativni program i uopšte program televizije, pretpostavljam da tu prosto ljubavi ne sme da manjka. Profesionalnosti takođe. Ključna stvar, dobro je da ste pomenuli profesionalnost. Kod nas rade ljudi koji su iz svih država bivše Jugoslavije. I samo da kažemo da Al Jazeera Balkans radi od 2011. godine. Tako je. 11.11.2011. smo mi počeli naš program na teritoriji onoga što je bivše Jugoslavija. Znači, jedan regionalni koncept koji do tada nije postojao, gde smo mi zaista pokušali da na ovo nesrećno područje unesemo neku drugačiju perspektivu, neki drugačiji pogled na sve ono što se dešava, ne samo ono što je negativno i što je crna hronika, nego i malo drugačiji ugao gledanja na neke stvari. I mislim da smo dobrim delom u tome uspjeli. Može naravno i mnogo toga i drugačije i bolje, i mi na tome radimo svakodnevno i kroz neke naše evaluacije se trudimo da stalno podižemo tu lestvicu iznad. Ali ono što je jedna od najvećih vrednosti koju ja volim da istaknem jeste to da kod nas rade ljudi iz svih ovih država bivše Jugoslavije, i šta je tu u suštini najteže, naročito kad se govori o teškim političkim temama, o ratnim zločinima, o kriminalu, o korupciji. Tu se u stvari pokaže koliko je bitno kada imaš tako jednu sredinu punu različitosti da to zaista funkcioniše na takav način da ljudi dobiju ono što je informacija, bez suvišnih komentara, bez nekakvih ličnih interpretacija, bez nekakvih, da kažem, skrivenih poruka kakve mediji inače upućuju shodno tome kojim je vlasnik. I možda je najveća vrednost toga što smo uspjeli to da postignemo, a to jeste da svaki naš gledalac, ma u kojoj državi se nalazio, kada je određeni događaj u pitanju, dobit će ono što je zaista tako, bez nekih naših interpretacija. Da li je objektivnost o kojoj govorite retkost na našim televizijama danas? Pa, objektivnost kao takva nisam siguran baš da postoji u medijima, u ono 100%. Ko kaže da je 100% objektivan, ja mislim zaista da to ne postoji, niti je to toliko bitno. Ali je bitno da postoji neka vrsta balansiranosti, odnosno da ljudima daš informaciju i mogućnost da određenu stvar sagledaju iz više uglova da bi oni doneli neki sud. I to, ja mislim, da je jedna od najvrednijih naših misija, i da pružimo priliku ljudima koji to ne mogu, da ono što mi to zovemo, oni na engleskom kažu voice of the voiceless, znači da smo mi neka vrsta parola oni koji ne mogu da dođu do izražaja, koji ne bi dobili inače priliku da nešto kažu. I to radimo i kroz naš informativni program, ali i kroz naš dokumentarni program, čime se naročito ponosim i što mislim da je jedna od najvećih vrednosti Al Jazeere Balkans, jer mislim da neću biti nešto neskromno ako kažem da je naš dokumentarni program, što se tiče svetskog nivoa, na samom vrhu. I to vaši gledalci mogu da se uvere, obzirom na to da kroz našu saradnju, kroz saradnju naše dve televizije,
mi određen dokumentarni program, znači vi ga emitujete i u vašem programu, ne, to je shodno vašoj programskoj orijentaciji, vi te dokumentarne filmove emitujete, tako da ljudi u Srbiji, odnosno konkretno i u Beogradu, mogu preko vas i da vide te dokumentarce, što inače ja smatram da je jako važno, zato što mislim da je suština nekih problema ovde na Balkanu i naše međusobno nepoznavanje ili nerazumevanje u određenim stvarima. Tako da preko tih stvari mi možemo da pomognemo da se neke stvari bolje razumeju i da se mi bolje razumemo. Dokumentarni program jeste zaista negde i najteža forma programa, uklopiti sve u film jedan i ostati objektivan. Vrhovi Balkana, Ritam Balkana, Alhemija Balkana, uglavnom su balkanske priče, odnosno sve su balkanske priče. Kakve su reakcije posle emitovanja i o kakvim filmovima je reč? Imali smo mi nešto što je jedan projekat koji je jako zanimljiv bio, koji se zove Hoću kući. Evo sada imamo i gastarbajterske priče. To je jedan nastavak tog našeg proizvodnje, tog dokumentarnog programa koji je vezan za to da između ostalog pokaže i da nije poenta samo pobeći odavde. Mi imamo priče ljudi koji su bili pa su se vratili i onda sad oni govore o svojim motivima zbog čega su se vratili. Dobro, da, da. I šta kažu? Pa i svako ima svoje razloge. Neko čak ima i ekonomske razloge, verovali ili ne. Neko ima emotivne, neko ima političke. Na kraju krajeva nije to toliko ni važno, ali je bitno da ljudi vide i onu drugu stranu priče. Danas je jako popularno u društvu da se kaže, ma dosta mi je, ja odo odavde, više nema kud. Ali zaista, je li neko nekad pomislio da je neko bio pa se možda vratio pa da bi ti nešto drugo savjetovao i da možda i možeš da se snađeš i da možeš da uspeš, ali da to malo zavisi i od tebe. Tako da ima i takvih priča i nama je bio izazov da takve priče i donesemo između ostalog. Ne samo to, mi imamo i dokumentarne filmove koje se tiču recimo odnose Izraela i Palestine, što je na svetskom nivou izuzetno važna politička, geostrateška tema, onda recimo susretu istoka i zapada, između civilizacije, između različitih religija. To su sve neke stvari koje zaista pružuje jedan drugačiji pogled na svet u kome živimo i kakav on danas jeste. Ja mislim da je to u suštini ono što bi naši gledalci, ja bi im uvek to preporučio iz prostog razloga što širi vidike zaista. I neke stvari, ja sam iznenađen kao neko koji ipak u novinarstvu skoro 20 godina, kažem pa, ja stvarno mnogo toga nisam znao, niti sam znao da postoji, niti sam znao da to zaista tako izgleda. I jako sam puno naučio kroz to i novih stvari saznao. Da li su dokumentarni filmovi koji se bave narodom Balkana, mešovitim brakovima i tako dalje i tako dalje, upravo treba da nam posluže da se možda i bolje međusobno upoznamo negde se možda i nismo dovoljno i poznavali ili smo možda i zaboravili i treba i da posluže i narednim generacijama da za primer i možda ipak, kao što sam i rekla, da se ipak bolje upoznaju. Pa recimo, ako uzmemo primer aktuelne političke situacije između Srbije i Kosova, odnosno pregovora o statusu, o čemu god, ja uopšte ne znam koliko mi znamo o Kosovu, koliko mi znamo o Albancima koji žive tamo, koliko se mi sa njima zaista poznajemo, koliko se omladine iz Srbije zna zaista sa omladinom, recimo Beograd i Priština, koliko ljudi je zaista bilo u Prištini. I recimo kroz Alhemiju Balkana Kosovo i kroz Ritam Balkana, gde su bili ljudi na blues festivalu u Mitrovici, gde ti vidiš da se tamo živi potpuno normalno, gde jednostavno moraš da progutaš tu žabu onog nacionalističke priče s jedne ili druge strane da bi zaista dobio nešto što je realna slika na terenu. Naravno da uvek možeš da kažeš pa čekaj, ali si vidio šta se desilo tad i tad. Da, dobro, ali nekad treba da vidiš i drugačiju sliku, nekad treba da vidiš zaista kako izgleda život tamo od 0 do 24. Kosovo je jedna bolna tačka i jedna vrlo škakljiva tema. Mi smo probali i kroz te dokumentarce da i tu stranu malo pogledamo i neka pogledaju ljudi na kraju krajeva, doći će vreme, ukoliko preuzmete Alhemiju Balkana Kosova, da ljudi vide
i taj segment priče o Balkanu. A da li se upravo kroz te individualne priče, obične, životne, običnih ljudi najbolje upoznajemo? Da li su upravo one merodavne za život, konkretno evo na Kosovu? Sve to zavisi od toga koliko smo u stanju da oslobodimo sopstveni um. Koliko želimo da proširimo sliku u sopstvenoj glavi. Za one koji ne gledaju dalje od nosa, ne vredi ni 1000 alđazirinih dokumentaraca, niti bilo kojih drugih, niti bilo koliko god da imaš novinara koji su i što kažemo, koji izbalansirano izveštavaju, koji zaista prenose ono što vide i ono što su negde uspeli da saznaju, džabe. Ako čovek neće da vidi. A ako pristanemo da proširimo vidike i da otvorimo svoj um i za druge i drugačije, onda možda imamo neku šansu da nešto pomaknemo i onda možda otvorimo neku novu perspektivu za našu decu ili za njihovu decu, jel? Ovaj prostor je toliko natopljen krvlju i toliko je nesreće preživeo da mislim da nam na kraju jedino to i ostaje. I upravo jedna od naših, da kažem, onih pokretačkih snaga jeste ta da donesemo neku novu vrednost, da jednostavno ne pristanemo na to da su samo rat i nasilje neki ishod ili neko pokušaj rešenja problema ovde, nego da damo i neke pozitivne priče i da ljudima ulijemo veru da mogu da zaista žive normalno i da se osjećaju građanima Evrope i sveta. Kakva su iskustva, šta nam govore filmove, da su Srbi na Kosovu negde otvoreniji od Srba u Srbiji? Ili ih je prosto suživot naterao da prosto budu otvoreniji? Ja bih to podelio na Kosovu, je to zaista stvar geografske širine i dužine. Srbi u Severnoj Mitrovici imaju potpuno drugačiji način života od recimo Srba u Štrpcima, u Orahovcu, u Velikoj Hoči, u Gračanici ako hoćete i tako. To su potpuno različite stvari koje je bio na Kosovu, a ja sam imao prilike da ni sam ne znam koliko puta odem i da obiđem čak i neka mesta gde su izbjeglički kampovi, gde su Srbi koji su nakon 99. morali da napuste svoje domove i da žive u nekom kolektivnom smeštaju i sve to. Video sam tu svega. Video sam i to recimo da je za godinu dana na Kosovu 98. 99. od ukupno 607 uništeno 209 džamije. To je stvar o kojoj se u Srbiji ne govori. I meni je žao zbog toga jer mislim da moramo preispitati i sebe, a moramo onda tražiti od drugih da preispitaju sebe. Uvek treba sagledati stvari iz više uglova. I onda zaista stvoriti neku sliku onako kako ona jeste i naći realno rešenje za neke probleme. Guranjem neke stvari po tepih i izolovanjem određenih priča, bojim se da ćemo doći u situaciju da to proizvodi mnogo više mržnje nego što je trenutno i onda kad to krene, to je kao lavina gde ti napraviš grudvu na vrhu, dok ona dođe do dole, stradaše svi. Tako da, što se mene tiče, ja bih za sve ove naše dokumentarce prepustio gledalcima da donesu svoj sud zaista o tome je li to tako, jesmo li mi to preneli na način koji je dobar. I ja o tome imam neki svoj stav, ja zaista mislim da ljudi, gledajući to će dobiti nešto što na drugim televizijama i što na drugim medijima na Balkanu sigurno neće dobiti. Jer svako ima svoju agendu i to je potpuno normalno i to je jednostavno, hajde da kažem, više postalo i prihvatljivo. Koji dokumentarni film je lično na vas ostavio možda negde i najveći, najsnažniji utisak? Pa vi ste emitovali direktno film o očevima i sinovima koji je kandidat za Oscara, koji je i pobednik prvog HBDoc festivala dokumentarnih filmova, to je festival Al Jazeera Balkans koji je održan prošle godine u Sarajevu. Ove godine će biti ponovo. I film koji zaista ja kao, da kažem, i otac i kao eto, kao čovek, jednostavno nisam mogao da, gledajući taj film, nisam mogao da verujem šta se sve zaista dešava sa ljudima, koliko su u stanju da odu u neki ekstremizam i da im neka ideologija pomuti um, da to prenesu i na sopstvenu decu. I kada vidiš kako ljudi gube glave u sekundi zbog nečije ideologije, to je zaista, ne bih prepričavao film, verovatno će imati prilike ljudi ponovo da ga vide, uglavnom, to je film koji je na mene ostavio jak utisak.
I još jedan od filmova koji je ostavio veliki utisak na mene jeste film o logoru Čelebići u Hercegovini. Priča je o stražaru, jednom od stražara tog logora koji se zove Esad Landžu, koji je osuđen u Haškom tribunalu na višegodišnju robiju zbog ratnih zločina. U tom logoru je maltretirano, zverski zlostavljeno, ubijano preko stotinu i nešto, ne znam sad tačan broj, Srba i Hrvata. I priča počinje o njegovom pokajanju, odnosno kada je on osuđen, kada je otišao na odsluženje kazne, njega je počeo da proganja to što je radio. I u toj jednoj situaciji gdje on više nije mogao ni da spava zbog toga, on sad dobija želju da se susretne ponovo sa ljudima koje je mučio u tom logoru, da bi im se lično izvinio, a druga strana te priče kroz dokumentarac jesu priče tih ljudi koji su bili u tom logoru i do kojih je došla poruka da bi se on sastao sa njima i vi slušate sad njihovu priču kroz šta su sve prolazili, da li oni njemu veruju da se on iskreno pokajao ili nije, pa i sve da se pokajao, da li bi uopšte jedna žena pristala da se sretne sa čovjekom koji je ubio sina i tako dalje i tako dalje. Bila je velika hrabrost od Al Jazeera Balkans u ovom području uopšte kako jeste da se takav film emituje, ali mislim da je to izuzetno lekovito, jer jednostavno treba govoriti o nekim stvarima koje su se dešavale, pogotovo ljudima koji to ne žele da prihvate. Kakve su reakcije bile posle tog filma? Kako pomiriti sve te strane? To je film koji je, ja sam bio na projekciji tog filma, premijernoj, na festivalu. Nakon projekcije filma bili su one prilike za pitanje i odgovori, bio jedan od reditelja tog filma i ja mislim da smo mi ostali duže u sali razgovarajući o filmu nego što se gledao film. Sala je bila prepuna, ljudi su bili zaista, mislim, to su reakcije bile od suza, od neverice, mislim, prosto jedan neverovatan utisak kad ti zaista gledaš da je neko nešto radio svega stotinu kilometara od mesta u kome ti živiš. I ja mislim da taj film treba puštati u školama. Isto kao što treba puštati i filmove i o Srebrenici, i o Vukovaru, i o Oluji, i o mnogim drugima, jer je to način da zaista ljudi steknu neku širu sliku o onome što se dešavalo ovde i možda je to put ka pomirenju. Prihvatanje određenih činjenica. Isto tako mislim da je veoma hrabro to što je naša televizija preuzela kompletan program petočasovni presuda Radovanu Karadžiću, jer se o tome u Srbiji govori s vremena na vreme i na način koji nisam siguran da je, što bi malo čas rekli, objektivan. I mislim da ljudi koji su to gledali su mnogo toga mogli u tih 5 sati da nauče, mogli su mnogo toga da vide, mogli su mnogo toga da saznaju što možda nisu mogli na drugim mestima. I ja mislim da je to sa strane vaše televizije veoma hrabro, veoma odgovorno i na kraju krajeva mislim da je na taj način učinjena jedna velika stvar na putu ka tome da nas saznanje o nekim stvarima koje su se dešavale dovedu do neke katarze koja nam je toliko svima potrebna ovde da bi onda mogli da počnemo normalno da živimo. Ali da li smo mi, kako vama sada to izgleda? Pomenuli ste sve ove strašne stvari koje su se dešavale poslednjih nekoliko godina i pomenuli ste sve strane. Da li smo blizu pomirenja i da li smo blizu te katarze koju pominjete i da li smo blizu da negde pomirimo nepomirljive razlike? Pa mi prvo treba se prihvatimo kakvi jesmo. To govorite o svim stranama. Apsolutno, pa nemam razloga da... Dobro. Ja mislim da mi nismo ni blizu pomirenja, nažalost. Ako ćemo realno da gledamo stvari. Ja vas tako pitam. Kakva omladina raste, ja se iskreno brinem, jesmo li možda dalje nego što smo čak i bili neposredno nakon kraja svih ovih ratova ovde. Znate, vi imate jednog od ljudi koji pretenduje da možda jednog dana bude nekakav lider ovde u Srbiji koji konkretno, recimo, ne priznaje Bosnu i Hercegovinu kao državu i ne priznaje bosanski jezik. Ako je to put da mi ozdravimo kao narodi i da se zbližimo, možda ne kroz neku državu, ali bar da normalno komuniciramo, bojim se da to nije pravi put. I mislim da takve poruke, a ja to svaki dan kroz posao iznova slušam,
da takve poruke ne mogu da doprinesu bilo kakvom boljem, a ja ne volim da koristim termin suživot. Ali šta je sa liderima koji su trenutno na vlasti kada pogledate države u regionu i na Balkanu? Da li, ako govorimo o njima, da li one šire dobru reč ili ne? Pa evo, koliko imate incidenata samo u proteklo vreme u svim ovim državama, koliko imate negativne retorike, koliko imate zategnutih odnosa, malo Vučić ne razgovara sa Kolindom Grabar-Kitarović, pa se svađa sa Plenkovićem, pa se svađa s Bakirom Izetbegovićem, pa se ove svađa sa njim, pa nije dobar Zajev, pa nije Zajevu nije dobar ovo. I ti kad sve to sabereš, mi smo ko u nekom kazanu da nas neko drži na tihoj vatri i onako samo s vremena na vreme promeša da se to ustalasa. Ja mislim da to zadržavanje tog nekog konflikta niskog intenziteta pogoduje ljudima koji žele da se enormno obogate na onome što se zove narodna nesreća. I to mislim da je suština cele ove priče i po tome ja ne vidim nikakvu razliku između imena i prezimena određenog političara, odnosno imena određene države. To je samo stvar ko kakav interes ima u određenim stvarima. I vi vidite da je ovde, nažalost, ponovo smo mi negde u jednom procepu između Rusije i zapadnih država. I to je jedna stvar koja se odražava na događaje i u Makedoniji, u Crnoj Gori, u Srbiji, u Bosni i Hercegovini, u Hrvatskoj. Kad to gledaš sa političke, geostrateške, ekonomske pozicije, ja nisam siguran koliko svetlu budućnost imamo. Ali nisam baš siguran i da mi radimo na tome da ona bude bolja. Upravo to i hoću da vas pitam. Kako živi prosečan stanovnik bivših republika SFRJ? Da li vidi ovu tenziju koja se stvara, odnosno vlade njihovih država nekako vešto održavaju tenziju? Da li su oni svesni te tenzije? Pa, ja mislim da su ljudi, kada sa njima pričaš, evo recimo, ja živim trenutno u Sarajevu i prolazim stalno i kroz Pale i kroz Sokolac i kroz sam Pjesak i kroz Zvornik i naravno i kada idem i kroz Mostar i nebitno. I pričam sa ljudima, običnim ljudima. I fascinantno je da kad god pričaš sa narodom, nigde ne vidiš problem. Nigde ti ne vidiš tu retoriku o nekakvim ocepljenjima, nekakvim šovinističke neke ispade nešto, da je to sad toliko... Međutim, kako sa televizije krenu neke priče, tako se svi zatvore u svoj tor i to je strašno. To je prosto neverovatno koliko političari i dalje uspevaju da te mase kontrolišu nekim svojim postupcima ili izjavama, da ih prosto homogenizuju u vrlo kratkom periodu, a realno život je toliko kratak da bi ga proveli u mržnji i u sukobima, da prosto ne mogu da shvatim kako narod još uvek vari tu priču, da je, ne znam, ugrožen ovaj ili onaj, da je nešto ovako ili onako. Bojim se da je ova skoro 30-godišnja propaganda kojom smo izloženi svi ovde, da je dovela do toga da je ljudima moć rasuđivanja značajno opala. Ali kada govorimo upravo o zapaljivosti, hajde da se prisjetimo i da smo nedavno imali incident u Splitu gde su srpski vaterpolisti umalo nastradali. Međutim, to se isto ne dešava u Beogradu. Također, nikada nismo čuli da se nešto slično dogodilo u Sarajevu. Kako to vidite? Ma, dešava se samo sad i pitanje da li hoćemo da idemo da zbrajamo gde se šta desilo se i na prvenstvu u rukometu kod Novog Sada kada su prestreli, mislim, grupu hrvatskih navijača pa im sekirama polupali auta. Mislim, dešavaju se te stvari, ali je samo pitanje kakav naš odnos treba da bude prema tome. Kakav treba da bude odnos Splićana prema onome što se desilo u njihovom gradu. Kad ona jedan kaže, ma pusti, to je četnik. Pa čekaj, to je nečije dete pre svega. Nečiji brat, nečiji otac, ne znam već šta. Znači, do te mere smo suzili sopstveni i ono što sam malo čas rekao, da ljudi ne vide dalje ispred nosa. Znači, on ne gleda u njemu ljudsko biće, on gleda nekakvu pretnju. Iako je čovjek došao da odigra tu utakmicu i da možda popije kafu, on je došao s dobrim namerama. On sigurno nije došao, pa da li bi neko koji je nedobro nameran prema Splićanima zaista seo u auto i otišao da popije kafu na rivi? Pođimo od toga. Znači, ako već dolaziš, dolaziš sa dobrom namerom. Prema tome tako treba i da te dočekaju. I imali smo skoro slučaj i u Prijedoru, gde je jedan momak faktički zlostavljao čoveka koji je na ciradi svog pick-upa imao grb Bosne i Hercegovine i naterao da ga skine šrafcigerom
i da se izvini građanima Republike Srpske što ih je time uvredio. Znači, u sopstvenoj državi nosiš grb sopstvene države, ali nekome to ne odgovara. Naravno, taj momak je uhapšen, protiv njega je pokrenut proces i to je način da se sa takvim slučajima suočavamo, osuđujući ih i presuđujući im. Institucije treba da rade svoj posao. Tako da li je to Split, da li je to Prijedor, Sarajevo, Priština, bilo gde, mi moramo nekako da se odmaknemo od crne hronike i da gledamo, tu je najveća odgovornost u suštini, eto, i mene kao urednika vesti i novinara koji rade sa mnom i novinara koji rade inače. Mi smo ti koji na neki način kreiramo sliku o određenim događajima. I na nama je ogromna odgovornost kako ćemo nešto ljudima predstaviti. Da li to znači da vi u svojim izveštajima, informativnim izveštajima, osuđujete upravo te zapaljive govore naših političara? Nije moj posao da ja nešto osuđujem ili ne osuđujem. Moj posao je da javnosti prenesem činjenice i da im dam informaciju. A postoje, ako je pitanje presuda, postoje institucije koje to rade. Postoje ljudi koje mi često zovemo političkim... Ne mislim da osuđujete, ali mislim, da li ukazujete, s obzirom na to da ako neki od predsjednika bude rekao, neko od predsjednika ovih republika o kojoj smo govorili, odnosno bivši SFRJ, bude rekao, ne znam, to ne dolazi u obzir, ovi naši će reći, recimo, to majstore, tako treba i tako dalje, eto, vidiš. I onda je upravo ono što ste govorili, a to je da se svi zatvore u sebe i da se stvara ta tenzija. Naše, kao bili su proteste u Beogradu u nedelju, kada se desilo šta se desilo ispred predsjedništva, mi smo potpuno normalno pustili preskonferenciju predsjednika Vučića. Nakon toga se direktno uključili ispred i nismo mi tu intervenisali. To je jednostavno na ljudima koji gledaju naš program ili vaš, pošto ste i vi to prenosili, da gledajući to steknu određeni utisak o tome šta se tu dešava. Naravno, vi možete izborom gostiju u studiju ili gostiju koje pozivate da o tome govorite, da ljudima date neku informaciju više, ali to ne podrazumeva navijanje. Jer ako bi to radili, onda bi bili isti kao mnogi tabloidi i mnogi mediji koji samo to i rade. Da li su se političari, da li im je generalno retorika i uopšte stil, odnosno način, nije se promenio gotovo 20 godina? Pa iste su priče. Iste su priče. Mi 25 godina, pa sada je to samo intenzivirano kako se određena rješenja približavaju. I kako nas sve više svet gura ka nekom opredeljenju kuda mi zaista želimo da idemo, tako je ta retorika s vremena na vreme jača. Što se više bude približavalo vreme odlučivanja o tome šta će biti zaista između Kosova i Srbije, tako će se i ta temperatura podizati. I meni je jako žao zbog toga, ja mislim da mi treba da spustimo loptu i da zaista ljudi koji su eksperti u određenim oblastima nađu kvalitetna rešenja, jer ne rešavate vi te odnose od danas pa do sledeće srede. Vi rešavate nešto što bi trebalo da ostane generacijama da grade na tome, kad smo već došli u tu situaciju. I ja se samo me interesuje koliko će tu biti odgovornosti od tih istih političara da to reše na način koji će biti dobar. Jer svako njihovo rešenje ima neku reperkusiju u budućnosti. Da li će to biti neki novi sukob ili možda neko pomirenje ili nešto god. To sad zavisi od toga kako oni rešenje postignu. I ja samo ono što vidim kroz, recimo, poslednjih godinu i po dana, kroz posao koji radim i kroz sve informacije koje dobijamo i kroz sve ono što vidimo na terenu, nisam neki preterani optimista u smislu da će sve to proći tako glatko. Naprotiv, ja mislim da nas tek čekaju određeni izazovi i jedino što bih zaista voleo jeste da to ono, da ne bude belaja, što bi rekli u Bosni. A da li se vesti iz Beograda, Zagreba i Sarajeva bitno razlikuju ili ne? I ne toliko. Pa sve je to, svi smo mi u istom paketu, jel? Problemi su isti svugde. Problem u Sarajevu kod običnog čoveka koji zarađuje za život je identičan kao problem ovde u Beogradu. Apsolutno tu nema nikakve razlike. I kada pogledate, imamo toliko toga zajedničkog i tu zajedničku istoriju koju smo imali da je jako teško sad razdvojiti to na način da kažemo ok, sad je ovo sve jedno malo, svaka država je neko malo izolovano ostrvo za sebe i mi imamo svoje probleme, oni tamo svoje i nas to ne interesuje. Sve se to prelama. Sve je to
suviše smo mi mali i beznačajni i naša tržišta su suviše mala da bi to moglo da se posmatra kao, eto, tržište Srbije. Šta je danas u svetskim okvirima 7 miliona stanovnika? Ili u slučaju Bosne i Hercegovine 3,5? Ili u slučaju Crne Gore 500.000? Tako da, hteli ne hteli, mi ćemo to i morati da gledamo kroz neku prizmu zajedništva i u budućnosti. Tako da i problemi će nam biti slični, i rešenja će nam biti slična, i samo se nadam da ćemo neke pouke izvući. Kada pričamo o sličnim problemima, pretpostavljam da ima vesti i u svakom, da građani teško žive, da ima korupcije, da se svud u parlamentu malo dolazi do neke svađe i neprimerenih reči i da se tu generalno na dnevnom nivou vesti poprilično poklapaju. Apsolutno. Samo što govorimo o televiziji na kojoj ja radim, mi se trudimo da izveštavamo o nekim stvarima koje i nisu ono što bi rekli novosti dana, pa onda kad okreneš samo od jedne do druge televizije, sve je isto. Samo je redosled kako koji urednik je bio tu pa procenio da je nešto važnije ili nije. Mi se trudimo da tražimo neke stvari koje nisu tu na površini, nego da odemo i malo dublje, da vidimo kako ljudi zaista žive, šta se dešava u nekim zabačenim krajevima do kojih mediji dođu jednom kad budu izbori ili nešto tome slično. Tako da je to neka stvar koju ja zaista najviše volim u ovom poslu, a to jeste da se posvetiš ljudima koji nisu uvek na naslovnim stranama ili ne mogu da dođu do njih iz različitih razloga, nego da govoriš i o nekim temama koje nisu ono što mi zovemo visoka politika, nego običan život. Međutim, kada govorimo o dešavanjima poslednjih nekoliko nedelja, zaista je Beograd negde i centar, upravo zbog protesta. Izveštavali ste o protestima, kao što ste i rekli, imali ste program ispred predsedništva, bili ste nepunih 5 sati, ukoliko se ne varam. Do kraja, pa da bukvalno ispratili smo sve, pa pratimo mi od početka ovih protesta, šta se dešava. Pa mislim, mi tu radimo svoj posao u smislu da ljudi mogu da dobiju informacije i od vlasti i od opozicije. E sad, da li je to po očekivanjima jednih ili drugih, ja zaista u to ne bi ulazio. Ono što nas jedino tu interesuje je da ljudi dobiju informaciju šta se u određenom trenutku dešava i zašto se dešava. Pa neka ljudi procene ko je tu u pravu, jesu li u pravu jedni, drugi ili niko. To je već zaista na njima da procene. Koji su događaji po vama obeležili prethodnu nedelju? Odnosno, ovu nedelju još uvek smo u petku. Pa evo, ako bi se na trenutak odmakao od profesije koje se bavim i govorio lično, da kažem privatno, apsolutno događaj broj 1 jeste presuda Radovanu Karadžiću, za koju mislim da je jako važna. I mislim da je to nešto što će na neki način obeležiti jedan period koji je iza nas i jedan period nakon ove presude, i nadam se da ćemo iz toga izvući neke pouke i da će to služiti nekom pomirenju ili nekom shvatanju naše zajedničke prošlosti. Ove demonstracije koje se dešavaju takođe su jedan veoma bitan trenutak za koji ja u ovom trenutku ne vidim kako će se razrešiti, čak mislim da se neće nešto toga u skorije vreme puno promeniti. Da li mislite da su one bez cilja, kako bih rekla, odnosno da je bilo nepotrebno ulaziti u Radio Televiziju Srbije? Kako vi vidite to? Da li biste se vi dobro osjećali ukoliko bi demonstranti ušli u prostorije Al Jazeera? U moju firmu, u firmu u kojoj sam radio, to je Studio B, nisu upali demonstranti, upali su specijalci sa šmajserima i zauzeli Radio Televiziju. To je bilo maja 2000. godine po nalogu tadašnjih potpredsednika vlade Vojislava Šešelja i Milutina Bojića. Znači, ljudi su upali u Studio B i bukvalno zauzeli televiziju i onda o svima nama govorili kao da smo kriminalci, alkoholičari, narkomani, ne znam kakve propalice, i oni su bili u toj televiziji do 5. oktobra. Tako da ja vrlo dobro znam kako izgleda kad te prvo izbace na ulicu, a onda kad ti zauzmu firmu i kad ti moraš da u tu firmu ulaziš maltene kao ilegalac i da u prostoriji do tebe sedje do zuba naoruženi policajci. Sve sam to prošao i ja to nikom, nijednom novinaru ne bi poželao, nijednom svom kolegi. Ja zaista, jedno je to kako ljudi na RTS-u rade svoj posao i kakva je pozadina svega toga, i ko iole ume da razmišlja, on će shvatiti šta se tu dešava i kako to izgleda.
ali ja zaista nisam za to da se bilo ko ugrožava dok radi svoj posao. I nisam siguran da je to zaista rešenje i ne znam šta bi se time postiglo. Osim eventualno nasilja ili nečega sličnog. Tako da ja nisam za te akcije, budući da sam novinar i da su tamo ipak neke moje kolege. Ali da treba tražiti od javnog servisa da radi u interesu građana, to je potpuno legitimna stvar i to je, čak bih rekao, ja ne znam što bi mi pričali o tome, to bi trebalo da je tako. Kako građani dođu do informacija ukoliko ne mogu preko upravo javnog servisa? Pa svet je danas jedno veliko selo. Ima toliko medija, toliko internet je... Ali svi će reći nacionalna frekvencija je nešto sasvim drugo i kako naterati, uslovno rečeno, Radio Televiziju Srbije da izveštava objektivno? Pa hajmo ovako, ko je gledao Radio Televiziju Srbije 99. ili 98. ili 96. kada je stotine hiljada ljudi protestovalo u centru Beograda protiv krađe, izborne krađe na lokalnim izborima, RTS snimi kadar na Trgu Republike gde stoje tri čoveka, bicikl i pas i kaže, evo, kaže, NATO plaćenici su se okupili, a propuste da prikaže ljudima da je bilo preko 100.000 ljudi u protestnoj šetnji. I tada niko nije gledao RTS, ljudi su tada gledali Studio B, gledali su B92, slušali su Radio Indeks, Slobodnu Evropu, snalazili su se tad. Internet nije bio toliko afirmisan koliko sada, niti je bio toliko jak da smo mogli da ga koristim. Ali hoću reći da su ljudi našli način da se informišu onome što ih interesuje i da RTS ni tada nije bio gledan, naprotiv, gledao ga je onaj samo koji je verovao u to što se tamo emituje. Kako će sada ljudi reagovati na ono što se dešava u javnom servisu, ali i u drugim medijima, to je, ja kažem, isključivo svako po sopstvenoj savesti. Možeš gledati, ima tu i televizija i regionalnih i lokalnih i sa nacionalnom frekvencijom i regionalni kao što smo mi ili kao što je N1, imaš i Slobodnu Evropu i Glas Amerike, ima toliko izbora da je samo stvar u tome da li želiš nešto da saznaš. Postoje društvene mreže, s tim što tu uvek treba biti oprezan jer i na društvenim mrežama ima svega. I društvene mreže, koliko su dobre, toliko su i opasne, jer jedna dezinformacija može da napravi veliki problem. Ali opoziciji upravo trebaju ti ljudi koji veruju ovom režimu, zar ne? Oni moraju doći do njih, koji veruju upravo tome što čuju na javnom servisu. Ja sam sklon da verujem da ako biste vi računali na nekoga ko zaista veruje da je vlast u pravu, ne vidim kako bi ga neko uopšte, što bi rekli, preobratio. Ja bih pre bio sklon da verujem da ono što je potrebno njima jesu oni neopredeljeni i oni koje mrzi ili neće da glasaju. Da je tu neki potencijal glasački za njih. Ali da pokušavaš da ubediš nekoga ko čvrsto veruje u ovom konkretnom slučaju ili čak i u Bosni, da je, ne znam, Izetbegović ili Dodik ili ovaj, da ti njegovog pristalicu pokušaš da ubediš u nešto suprotno, ja mislim da je to potpuni promašaj. Teško da bi to zaista uspelo. Pa evo vidimo i na iskustvu ratova u bivšoj Jugoslaviji. Znači, kada se kroz medije stvori određena matrica o nekome i neki sud o nekom pojedincu, nekoj grupi ili nečemu, jako se teško to posle menja, bez obzira kakve dokaze su postavili. Kako vidite sada proteste koji su obeležili prethodni vikend u Beogradu? Imali smo i uhapšene, pa su onda oni abolirani i tako dalje i tako dalje. Sada kada se povuče crta, kako ocenjujete proteste? Da li mislite da će oni biti masovni i sada u subotu u Beogradu? Pa tu je sad... I da li su sada sve oči uprte u ovu subotu i u ove proteste koje slede? Ja tu kao neko ko radi na Al Jazeera bi samo mogao da kažem da ćemo mi o tim protestima izveštavati kao i o svim ostalima. A ako me pitate privatno, odnosno ako bih mogao da kažem svoj lični stav o tome, ja zaista iskreno ne vidim gde sve ovo ide, u kom pravcu i šta je ideja. I meni je jako interesantno bilo u nedelju da kao gledalac posmatram da se kaže da se neće otići od zgrade predsjedništva dok ne podnese ostavku, Vučić, a onda se odjednom ide pred 29. novembar i Vučić posle sat vremena izlazi napolje. To mi je malo bilo nejasno
kako sad to, ne idemo odavde, onda idemo tamo, a onda hvala vam što ste učestvovali i doviđenja, vidimo se sutra. I to je meni malo... A da li mislite da će biti i dalje masovni protesti? Ili će ja zaista ne bih, jer kažem, u situaciji sam da kao profesionalac ja to moram da gledam objektivno, da kažem, neutralno. Da o tome ne bih trebao i ne želim da kao profesionalac iznosim neki stav o tim stvarima. To je nešto o čemu treba da razmišljaju organizatori protesta, o čemu treba da razmišljaju građani Srbije, o čemu treba da razmišljaju ljudi kojih se to tiče, a tiče se svih. Gde je njihovo mesto u celoj toj situaciji? Ja kao neko ko je profesionalac u svom poslu, o tome mogu da imam samo privatni stav, koji nije toliko bitan u ovom trenutku, ali ono što mogu da kažem jeste da ono što mogu da ljudima i obećam da šta god da se dešava i kako god da se dešava, da ćemo imati u vidu samo ono što je interes ljudi koji nas gledaju i da ćemo se truditi da nikakva propaganda ne bude, da mi ne budemo kanal kroz koji će to prolaziti. A privatno, ja zaista verujem da je Srbiji potrebno jedno, da kažem, jedna katarza i jedno demokratsko osvješćenje. Koliko su ovi ljudi koji su u opoziciji u mogućnosti da to pruže, to, evo, ko je dobro informisan i ko je pratio neke stvari od ranije, može sam da razluči da li su se ti ljudi zaista promenili, da li su izvukli pouke iz svog dosadašnjeg delovanja ili nisu, i da li su oni koji bi da budu u vlasti, a nisu do sada bili, da li bi oni zaista bili ono što nama treba. Tako da, kao građanima. Tako da to je, eto, negde tema za razmišljanje svim ljudima koji... Stiče se utisak da od kada su počeli protesti da se tu pojavilo mnogo strana i mnogo različitih mišljenja. I neko misli da ovaj ne treba da ide sa ovim, da nije trebalo upasti u RTS i tako dalje i tako dalje. Ima negde 1000 teorija i 1000 stavova. Da li je moguće, da li je dobro što se oni međusobno sukobljavaju, što imamo kritiku svake, da kažem, svakog koraka opozicije u ovom trenutku i da li to možda vodi ka nekom pomirenju i ujedinjenju svih suprotnih stavova, a opet koji mogu da se sublimiraju u jedan, a to je da protesti treba da se nastave i na kraju krajeva da se ispune zahtevi, a to je smena predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i tako dalje i tako dalje do onih zahteva koje su postavili, odnosno koje su postavili do 13. aprila. Ima ona jedna izreka koja kaže: ako me prevariš jednom, nek te je sramota, ako me prevariš dva put, nek me je sramota. Mi smo imali jedno iskustvo 5. oktobra, posle kojeg se nije desio 6. oktobar, osim u kalendaru, i situaciju gde smo imali 16 stranaka koje su se pocepale 5. oktobra uveče. Ako se nisu i pre toga, ali nam nisu rekli. Tako da je sad pitanje šta mi sad imamo. Jer ovde definitivno nemaš jedinstvenu opoziciju, čak ideološki. Vi imate jedan pokret koji ima potpuno drugačiju politiku od, recimo, jedne levičarske stranke koje takođe, bar tvrde da je levičarska, koje je takođe u tim protestima. Kako to pomiriti? Kako narodu objasniti da će ti ljudi, kada preuzmu, ako preuzmu vlast, državu voditi u jednom smeru i da se neće pocepati opet po šavovima? I pitanje je koliko bi oni zaista snagu imali na nekim narednim izborima i s kim bi bili u koaliciji, ako dođe do koalicije. Tako da je to sve prilično još uvek. Mislim da smo mi tek negde na putu da kroz određeno vreme možda sazri situacija, da se nešto iskristališe pa da vidimo ko je zaista gde. Mislim da ovo nije taj trenutak. I mene ono što plaši i što pratim i po društvenim mrežama, da se opet... Iako mi svi kao težimo ka demokratiji, ka pluralizmu, da se to sad ne dešava tako, pa imaš i u samoj opoziciji, ako neko iznese kritiku oko same organizacije protesta, oko izjava određenih političara koje su počeli sad konačno da se oglašavaju na protestima, da ako nisi za to, onda si protiv, onda si za Vučića ili za ovog zona. To su opasne stvari. Jer ako se zaklinjemo u demokratiju, u slobodu mišljenja i izražavanja, onda zaista moramo to da poštujemo svi. Ako to ne budemo poštovali, onda se bojim da ćemo dobiti ponovo isti problem, ma ko bio na vlasti. I u tom smislu mislim da nismo došli do te tačke da će se iskristalisati zaista ko je ko u toj cijeloj priči. Tek predstoji taj put. Koliko će onda traje,
verovatno zavisi od toga kako će ovi protesti na kraju, kakav će ishod doneti, pa ćemo videti. Ja zaista, kažem, mogu da govorim o nekim svojim ličnim stavovima, ali kao novinar i kao neko ko radi vrlo odgovoran posao u medijima, moje je jedino da sve to ljudima predstavim na onaj način da vide ono što se događa, bez krivenih poruka, bez navijanja i bez bilo kakvih. A vidjet ćemo u ostalom šta će se i kako će se dešavati ovdje. Urednik Vesti, pretpostavljam da čita sve novine, da prelista sve novine, da presluša šta, odnosno i da čuje i da vidi šta kolege o čemu izveštavaju. Apsolutno, pa obzirom da radim u regionalnoj televiziji, to je dodatno komplikovano, obzirom da moram da pratim i faktički 6-7 država i svetske vesti, i to je jako zahtevno, ali pratim sve šta god mogu da stignem, zaista trudim se da upratim. I da li, recimo, ljudi iz Sarajeva i tekako interesuje šta se događa kod nas u Beogradu? Pa, recimo, pretpostavljam i da prate i da ih vrlo interesuje, evo, recimo, konkretno dešavanje na Kalemegdanu. Pa, ljudi to prate fenomenološki. I tamo ima stvari gde su jedan deo planine dali da se izgradi nekakvo turističko naselje gde su Arapi pokupovali neku zemlju silnu i gde se od jedne predivne planine pravi vašar, ali imamo to i odimo to svugde. Jednostavno je jedno kompletno obesmišljavanje država i čitavih regija zarad nešto malo para. Tako da svi su te problemi bliski. Slično. Ovde je to gondola, tamo su to apartmani na Bjelašnici ili ne znam već šta. Manje više svi su problemi isti i ljudi, evo danas u vreme kablovske televizije i interneta uopšte nije teško i ljudi u Bosni i Hercegovini prate i program televizija određenih iz Srbije, iz Hrvatske, iz Crne Gore, iz Makedonije, isto tako i ovde, evo baš sam juče video da manje više svi kanali iz Bosne i Hercegovine ključni, da kažem, su tu. Tako da je samo stvar ličnog afiniteta da li neko želi to da prati ili ne. Tako isto i ljudi u Bosni i Hercegovini prate šta se dešava u Srbiji. Oni koji su u Republici Srpskoj normalno mnogo više, jer su prosto programi tih televizija tako formatirani da su okrenuti ka Srbiji. U jednom delu Hercegovine se dosta prate hrvatski mediji i to isto pokazuje da je stanje u društvu jednostavno tako da je ta podeljenost još uvijek prisutna. Podeljenost je prisutna, ali sam sigurna da ih sve podjednako interesuje njihova potrošička korpa. Pre neki dan smo imali članak koji sam pročitala gde govori zapravo o realnoj slici, a to je da se teško živi u Beogradu i u Srbiji. Kakva je situacija i da li prosečnog stanovnika, ne znam, Zagreba ili Sarajeva i uopšte svih država u okruženju interesuje samo njihova potrošička korpa. Malo ta priča, to kad kažu potrošačka korpa, to je, mislim, neko davno prošlo vreme, to ne bi ni trebalo da posmatramo na takav način. Jednostavno je dovoljno da znaš šta ti sa svojom platom možeš da uradiš u jednom mesecu. Dovoljno je da pogledate da je Slavonija poluprazna, da iz Osijeka svaki dan ne znam koliko autobusa ode u Nemačku, da iz Novog Pazara također ode ne znam ni sam koliko autobusa nedeljno, da ljudi odu, rade na crno, snalaze se, idu, vrate se, pa opet odu, pa sve je to nešto. Ovde sve je snalaženje. Kako se ko snađe? I definitivno je da potrošimo više nego što zaradimo i definitivno je da je dijaspora jedan od ključnih elemenata uopšte opstanka naše privrede, obzirom na dotacije koje daju u matične države, gde su to cifre koje se mere milijardama eura. I kada sve to sad dovedemo na onog običnog čoveka koji sedi kući i gleda šta će, ja znam da ima ljudi koji meso vide jednom u 2-3 sedmice, znam da ima ljudi koji bacaju hranu i ja mislim da u čitavom Balkanu, osim možda u Sloveniji, delimično u Hrvatskoj, obzirom da je u Europskoj uniji, možda je standard nešto veći, ali mislim da je i pritisak na platu isto tako veći. Dok recimo Srbija, Bosna i Hercegovina, Kosovo, Crna Gora, Makedonija, to je sve ono što kažu tu negdje. Prosek. Prosek, da, i mislim da taj prosek nije ni izdaleka dobar, ali ono o čemu treba govoriti jeste da ima zaista puno ljudi i među mojim prijateljima ima mnogo ljudi koje znam koji kažu, eto, radim,
kakva ti je plata? Pa kaže, šta, moja plata je minimalac, to dobijem na račun, ostalo dobijem na ruke. I mislim da je to jedan od problema sa kojima se mnogo ljudi u Srbiji suočava i na kome treba insistirati da se to tako, ne radi i da se prava radnika poštuje. Imali smo slučajeve i seksualne zlostavljanja žena na radnom mestu i to je slučaj koji je takođe aktualan. I to su, znači, nasilje na ženama, nasilje na decom. Imali smo slučaj u Pagu gde je čovjek bacio svoje četvoro dece kroz terasu sa 5 metara visine, što nije crna hronika, to pokazuje jedno mnogo dublji problem odnosa sistema prema slučajima nasilja u porodici i nereagovanja institucija sistema. Tako da sve su to neke teme koje nije samo potrošačka korpa, ono o čemu mi treba da vodimo račun, nego bukvalno to je toliko široko i toliko kompleksno da zaista gde god da zakopaš, koje god novine da okreneš, koju god stranicu, po jedan problem iskoči. Da se vratimo na program Al Jazeera, televizija naša preuzima vaše vesti 12, 16 i 20, ukoliko se ne varam. Pretpostavljam da je zaista izazov raditi u informativnoj redakciji. Hajde malo da govorimo i o tome koliko ima kolega u informativnoj redakciji Al Jazeera. Al Jazeera Media Network ima negde preko 3000 zaposlenih u čitavom svetu. Ima biroje u preko 70 država. Sedište je u Kataru, u Dohi. A Al Jazeera Balkans, kao deo te mreže, mi imamo negde oko 230 ili 250 zaposlenih. I mislim da smo firma koja ima ubedljivo najmanji taj administrativni aparat. Od tih 250 ljudi, ako računamo direktora, možda još 5 ili 6 ljudi radi u administraciji. Sve ostalo su ljudi koji proizvode program. Bili to novinari, bili snimatelji, montažeri, ljudi koji rade na održavanju. Tako da je to jedan sistem koji je stvarno doveden do te mere, teško je reći, ne mogu da kažem perfekcije, ali zaista zna se ko šta radi, šta je čiji posao i ne računajući neki stres koji posao sam po sebi nosi, veliko je uživanje raditi u jednoj takvoj sredini, veliko je uživanje raditi sa ljudima koji su u svim državama u kojima žive, da su to vrhunski profesionalci. Tu su i moje kolege, mogu i da ih pomenem ovde u Beogradskom studiju, i Marko Subotić, i Anmari Ćurčić, i Jelena Glušac, i Jelena Milutinović, Đorđe Kostić, Nebojša Grabić koji je šef Beogradskog biroa, u Sarajevu Ivana Momčilović Odobašić koja je takođe radila na B92 i na Studiju B. To je zaista ekipa vrhunskih novinara koji rade fantastičan posao u okolnostima kakve jesu na Balkanu. I mislim da posebno mi je drago što je i naša TV prepoznala da postoji neki zajednički interes u svemu tome i što je omogućila ljudima koji prate vašu televiziju ne samo da dobiju vesti iz regiona posredstvom naših informativnih emisija, nego da vidi šta se dešava u svetu, o čemu jako malo znamo ili smo veoma tendenciozno informisani. Tako da je i to jedna dodatna vrednost i ja sam veoma srećan što ljudi koji gledaju naše TV mogu i to da vide, pored naravno vaših informativnih emisija i vaših političkih emisija i drugih koje imate. Mnogo vam hvala što ste izdvojili vreme za gostovanje u našoj emisiji. Hvala, bilo mi je zadovoljstvo i uvek kada sam u Beogradu rado sratim i do vas. I bit ćete rado viđen gost. Hvala. Poštovani gledalci, čuli ste Edu Čelebića, urednika vesti u informativnoj redakciji Al Jazeera Balkans. Slede najvažnije vesti, pa se vidimo za koji minut u studiju.